Pesma, ko godine broji, starosti se boji, za godine ne marim, ne, zato ne starim, tako beš. Znači, to tiče zaljubljivanja, da li si mlad, da li si stariji, da li si ovako, to nema, znači, to ne bira. To se desi jednostavno. Šta da kažem mislim? To je to otprilike, pa sad ko je shvatio, shvatiš. Evo, ti si dugo u braku. Da li si iznova zaljubljio svoju ženu? Da li si iznova zaljubio? Ne, to se jednom zaljubiš, kako? Kako iznova, mislim. Mora potvrđuješ to. Da, dobro. Ako ti gledaš stara, ovo je moj stari. Pa kako je? Ako ti gledaš ženo. Što pa je? Pozdrav za Gucu. Pozdrav. Pozdravili smo i dobro. Dobro, Neven i Igor su već prokomentarisali, dali ste svoj doprinos, rešili enigmu, sve u redu. Idemo sada na smešnu stranu. Evo, Igor će prvi da nam ispriču neku anegdotu ili vic. Ne, meni je uvek ova rubrika najsmešnija, zato što nikad ne mogu da se setim smešne stvari. I neću ni ovog pustiti. Ali ću uvek setiš nekog dobrog vica. Ma, kamo li to? Ne, u životu nisam zapamtio dva vica. Probaj da padneš na sceni kao Neven, možda ćeš imati... Pa da, evo ja, aj Neven, ispričaj, molim te. Mi stvarno ono... Baš smo nezanimljivi, realno. Evo, na šta nas je desilo poslije put? Moram da ispričam. Da. Znači, na jednoj svirci, imali smo jednu svirku u Bosni pre određenog vremena i toliko su bili razmaknuti blokovi, mislim, to je tako gazda odredio, recimo, da, dva sata između blokova, dva prvi i drugi, da smo mi kolektivno, cijela ekipa zaspali. I ono, bude nas... 5 minuta, ali dobro, možda se to svima dešava, možda to nije toliko interesantno. Ne znam, nismo još zaspali između dve emisije, ali možda se... Da, da. Ne, i tako. A šta je kad sam te isto to ispričao? I prošle puta ste se svađali ko je kome uzeo anegdotu, ajde još jednu sigurno bi. Nemam pojma, treba sam najviše anegdota u našim životima, totalni je humor, pošto nas jedna osoba jako prevarila, nas 5-6, pozdrav za nju. Ne bih sad pričam javno koje, ali to je trenutno najveći humor u našem životu. Što, bolje reci da ne prevariš nekoga. Da, da i oni da se prevariš. Pa eto, kad naletite na jednu knjigu vođu, koja vam se predstavlja kao najbolji drugar u životu i na kraju vas odnese u minus od ko zna koliko novca i sav taj preduzetnički život koji ste hteli da napravite ode u velike dugove i krivična dela, onda sve to bude jako smešno jer ne znaš šta drugo da kažeš. Eto, to je... jedna ozbiljna anegdota u našem životu. To da nije tužno, bilo bi smešno. Da, da, baš smešno. Da, Dragan? Anegdotu? Ili vic? Aj, vic jedan. Vic. Da, dobro. Dobro. To mi pao na pamet, vic jedan. Kaže, stoji narkoman. Znate šta je narkoman? Daj da bude smešno. Sve narkomane ispred ogledala. Ona, poradio se malo i gledao, ogledalo i... Znaš, kao, ne može seti nešto. I majka ga... Da, ne može seti ime, da. I majka ga zove u tom momentu. Gora, najde na ručak. Da, bre, Gora. To je kratak vic. Ne može seti kako zove. Kratko. Dobar, Suzane. Ja kad god su neke anegdote ili vicevi, ja stvarno ne znam šta pričam, ja uvijek nešto imitiram. Aj. Tako da ja... Opet nešto da imitiram. Može, pa sad ne. I u prošloj emisiji sam imitiram. Zanimljivo je bilo. Šta nisam. Samo da uđemo na vici. Neka. Da, da, da. Ako što kad sam imitirala Draganu. Mirković, jeste. Da, Indiru sam imitirala. Ajde Karleušu ćeš, Karleušu nijednom nisam imitirala. Neka stara pesma. Ne Olju. Ne, Jelenu. Ne Olju, nego Jelenu, da ne budu žao. Ti traži ljubav, ja neću nje dati, ti misliš se vrše s papir, pošto tebe ljubim, ali njega pati, neka moja stara stvar, ja ne znam koja onda krenem s ranom, ispred mene boli, pukam kao kanjon, i tako da ne. Bravo. Ne znam šta drugo. Dobar je tekst. Razumljaju tekst? Mislim, mislim. Ajde još neku se zanimljaju. Još nešto. Umesto mene, tamo. Go. To se izvuče. Dobro, ovo za Gogu je malo parodija, znači ja ne znam, može se da se naljuti. Yes. Ej, vuče lopove, sve ti oči govore, oči su ti crvene, zaljuba se. Ne mogu. Idemo dalje. Ajmo dalje, da. Aj, još jedno i gotovo. Koju nisam? Koga nisi? Marka Bulan. Moram se sklaviti od kolege. Koga nisam imitirala? Ima dosta. Pa Draganu jesam, Indiru jesam.
Aj cecu ovo, sa ušće, ja to volim. Aj. Ovaj, trene. Dobro večer, Beograde! Idemo ruke gore, jeste li mi se umorili? Da ste momci, da ste devojke? Idemo jedna pesma koju svi vole, ona se kaže, pogotovo momci, a ona se zove, ona se kaže, ona se zove Neodoljiv, Neumoljiv. Bravo. Stavno. Bravo. Navigaciju. Ne, a zadnja je fora za navigaciju. To je stvarno, ovo je sad u Beču. U čemu je fora? Stalno navigacija. Vozimo u Beču i sad navigacija. A dosadne. Znači, dosadne, znači, uz glavu smo zavodili i onda je krenula. Za 100 metara skrenite levo. Ono smo imitirali, ono smo. Zvaćemo te, Suzi, da navodiš kad bude bilo potrebno. Marko, ali šta god da kažem, bit ću u senci. Moj koleginica. Vic. To ne. A ne znam koji vic. Svaki vic je neki onako... Da nije bez neprikladan. Neprikladan. Previše komercijalno. Pa ima jedan vic, mnogo je star, ja volim da ga pričam. Kad ne znam šta da ispričam. Ima čovjek papagaja, papagaj je spavao sa svim pticama koje postoje. Znači, ćurke, fazani, golubovi, sve. I gazda mu kaže, alo, smiri se, zdravlje će da te košta to tvoje ponašanje, koje ne vodi ničem. Prošlo par dana od toga, ide gazda kući, on vidi svog papagaja na livadi, ono raščerupano perje i leži ovako. Kaže, šta sam ti govorio, ja pogledaj tvoje ponašanje dok te dovelo. Eno je lečinar kruži, sad si ugasio. Ćuti, pusti ga sleti. On ga vreba. Znači, ne popravljaju to tamo. I nismo ga znali jako je stari, i nisi u senci. A mi kad sada gledamo na sceni, slušamo Met, nova pesma, ko je radio? Ja radio. Samo sve? Ja. Pa, da. Tekst, muziku, da. Muzika, tekst, nažemo. Sve. Gledamo te na sceni, aplauz za Marka. Dom Perignon, ja nemam dubog džep. Ovde se pije samo rakija i sluša pesma što dušu opija. Nisu modi više fancy klubovi, nego kafane i moji drugovi. Ne se pare, već samo kariran isto, i to je dovoljno da napravimo lom. Pevajmo, pevajmo, jer nama je sve jedno. Ima ti ili nema ti, uvek ćemo pevati. Pevajmo, pevajmo, sedam dana nedeljno. Osmi dan odmoriću i za dušu popiću. Stvari dugim štiklama, da pučiš usne na svim slikama i da misliš da si neodoljiva. Pogledaj oko sebe, takvih ima sto. Još jednom ću ti reći, slušaj ponovo. Nijednu pesmu ne znaš na pamet, važno je samo da ima dubog džep. A mi pevamo, pevamo, jer nama je sve jedno. Ima ti ili nema ti, uvek ćemo pevati. Pevamo, pevamo, sedam dana nedeljno. Osmi dan odmoriću i za dušu popiću. Za dušu popiću.
Došli smo i do muzičkih pitalica, malo da se igramo i delimo nagrade. Jednu ekipu čine Igor i Neven, a drugu Bonami i Marko. Vidjet ćemo ko će biti brži, a Par Nepar Band počinje sa prvim zadatkom. Par Nepara, spizdiš. Trojka? Lexington. Tačan odgovor. Mislim da. pesma, brzo. Dobro da nije već. Yes. Zapravo došla u moj grad, ako si, koji je onih dana još, lijepa si, što su ove godine, bez mene, ti dalje. Kaže, život ti je baš, potaman, imaš klince kolab i velik stan, a zna li da te nasmije, no neko bi suza. Kažeš mi nije za moja stvar i da sam zlo najveći promašaj, najveći promašaj, najveći promašaj. Nije neko veće zlo, ovo je srce moje već preživjelo. Dobro je da si dobro bilo ti ja da si dobro je. Neka, neka, neka si dobro da nije neko veće zlo. Ovo je srce moje već preživjelo. Dobro je da si dobro bilo čija da si dobro je. Neka si, neka si, neka. Bravo. Dobro, 1-0 za In Vivo. Idemo na zadatak broj 2. Vlašić, devojka sa Čabra. Tačan odgovor. Da, nosila je jelek svirani kao pesmi narodno. Krstički znak na vančiću, da nekom šeka navodno. To su bili svatovi, svetičeni, izlačeni, ali nismo bolje svirali, nek što smo i naplacili. Al' dobro sam! Vesio sam šal od kašmira i prsluk, protkan tajno da. Da se takvi su je čuvale, tetke sa lavim trajnom. Ko se zna, ne je gledala, žalostno, pesmom služena. Svije si bile pirgalo, što nisi meni suđena. Badala! Ej, pusti ko se pove polona. Hajde, baš u inac baba rogana. I ga nisu ti iznad golena. Znam da kriješ sardaš u ti lepim nogama. E, poleti mala senice tu na moje zlatne činije. Vatra šara svoje senice. Razvij nešto i zaigraj ludo divije.